Kada meteorolozi izmere temperaturu od 40 stepeni, budite sigurni da je na asfaltu za 10 do 15 stepeni više. Ukoliko je vama teško da se krećete gradskim ulicama, zamislite kako je onima koji moraju da rade. Jer da bi usijane ulice beogradskog asfalta bile čiste, a parkovi i šetališta uređeni, radnici javnih gradskih preduzeća ne prestaju da rade ni tokom tropskih dana. Voda im je, kažu, uvek pri ruci, a na vrućine su navikli kroz višedecenijsko iskustvo rada na terenu. Pa u Zrenu radim oko 14 godina. Navikli smo mi na vrućine, nije to nam prvi put. Pravimo češće malo te pauze da bi se osvežavali, da umjeli. Onda dok gledamo u ranim jutarnjim časovima da to završimo, pa odmaramo, pa opet obilazimo teren da imamo kakve stanje na terenu. Kada temperatura pređe 37 stepeni, uvode se dve smene. Radi se do 1 popodne, posle čega sledi pauza, te se posao nastavlja od 16 sati. Sva javna preduzeća pridržavaju se tih preporuka, kažu čelnici grada, koji su obišli radnike beogradskih preduzeća i konstatovali da je komunalni sistem grada na visini zadatka i u ekstremnim vremenskim uslovima. U preduzećima, kako kažu, vode računa da radnici imaju sve što im je potrebno da bi im rad po vrućinama bio olakšan. Organizacija je rada takva da do 10 časova gledamo da najveći deo radove izvedemo na otvorenim površinama, a onda se rad prebacuje na površine koje su u hladu. Naravno, naši radnici rade u ovakvim uslovima, navikli su na ovakve uslove, uz dosta vode, uz dovoljne količine tečnosti, uz pauze i sa odgovarajućom garderobom. Naravno, u obavezi su da nose i kačkete i šešire, rad se neometano odvija. Zamolili smo naše radnike da, kažem, da povedu računa o svom zdravlju na prvom mestu, da prave što češće pauze, da veći deo posla obavljaju u ranim jutarnjim ili kasnim popodnevnim satima, prosto u međuvremenu kada su visoke temperature se svodi na brz obilazak terena, čisto da se proveri da je sve u redu. Za to vreme radi se i tamo gde većina uživa, na čuvenom Beogradskom moru. Prodajemo, radimo mi već godinama ovde i navikli smo. Kako se rasađujete? Pa uđemo u vodu, pijemo hladan sok i to je to. I onda nastavljamo? I onda nastavljamo ceo dan, dok ne prodamo. Pa izdržavam nekako, ne znam, nija sam ovo. Stvarno, ovo su fenomenalne temperature za ovo podneblje. A oni koji imaju tu sreću da na tropskim temperaturama mogu da se odmore, kažu da je svaki slobodan dan rezervisan za uživanje na Adi. Jeste često na Adi? Često. Godinama. Svo moje dece su proplivali prvo ovde. Ja se super provodim i najviše volim da provodim vreme u vodi. Rekreiram se tako što se osunčam malo i oplivam i odbojku i to je to. Ne savjetujem ljudima da idu kući, savjetujem ljudima da dođu ovde na Adu. Gradski zavod za javno zdravlje redovno kontroliše kvalitet vode koji je trenutno na zadovoljavajućem nivou, tako da je kupanje za sve posetioce bezbedno. Topla i čista voda, brojni sportski tereni samo su neki od razloga zbog čega je Ada Ciganlija već decenijama jedno od omiljenih kupališta Beograđana. Javno preduzeće Ada Ciganlija apeluje na građane da poštuju pravila ponašanja na kupalištu, da se kupaju isključivo u obeleženim zonama i u radno vreme spasilačke službe od 10 do 19 sati.